Poštovane dame i gospodo, poštovani narodni poslanici, ja sam Stojan Radenović, najstariji narodni poslanik među vama. Dozvolite mi da otvorim prvu konstitutivnu sednicu Narodne skupštine u ovom sazivu i da vas pre početka rada pozdravim i čestitam na izboru i na poverenju koje su vam ukazali građani Srbije i da vam poželim uspeh u budućem radu. Pozivam vas da saslušamo himnu Republike Srbije. Obaveštavam vas da današnjoj sednici Narodne skupštine, pored narodnih poslanika, prisustvuju predsednik Republičke izborne komisije, gospodin Vladimir Dimitrijević, kao i ostali članovi i zamenici članova Republičke izborne komisije, koje pozdravljam. Podsećam vas da prema članu 3 poslovnika Narodne skupštine, prvoj konstitutivnoj sednici Narodne skupštine do izbora predsednika Narodne skupštine presedava najstariji narodni poslanik kome u radu pomažu po jedan najmlađi narodni poslanik sa 4 izborne liste koje su dobile najveći broj poslaničkih mandata i generalni sekretar Narodne skupštine, odnosno njegov zamenik. Pošto sam najstariji od narodnih poslanika, imam tu čast i obavezu da presedavam ovoj sednici do izbora predsednika Narodne skupštine, u čemu mi pomažu Srđan Smiljanić, generalni sekretar Narodne skupštine, Dragana Odović, zamenik generalnog sekretara i najmlađi narodni poslanici i to:
Aleksandar Đukić, najmlađi narodni poslanik sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Nastasija Baković, najmlađi narodni poslanik sa izborne liste Srbija protiv nasilja. Miroslav Miki Aleksić, Marinika Tepić, Stranka slobode i pravde, Narodni pokret Srbije, Zeleno pravi, plavi front, Ne davimo Beograd, Ekološki ustanak Ćuta, Demokratska stranka, Pokret slobodnih građana, Srbija centar zajedno, Pokret za preokret, Udruženi sindikat Srbije Sloga i Novo lice Srbije. Najmlađi narodni poslanik sa izbora liste Ivica Dačić, premijer Srbije. I Slavica Škrbić, najmlađi narodni poslanik sa izborne liste dr. Miloš Jovanović, Nada za Srbiju. Srpska koalicija NADA, Nacionalno-demokratska alternativa, Nova demokratska stranka Srbije, Novi DSS, Pokret obnove Kraljevine Srbije, POKS Vojislav Mihajlović. Izvinjavam se, malo pre Marka Miloševića nisam pomenuo. Molim najmlađe narodne poslanike da zauzmu mesta za predsedavajućim stolom. Obaveštavam vas da prema podacima kojima raspolaže služba Narodne skupštine, današnjoj sednici prisustvuje 216 narodnih poslanika i da saglasno članu 105 stav 1 Ustava Republike Srbije i članu 88 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine postoje uslovi za rad i odlučivanje. Podsećam vas da je dnevni red prve konstitutivne sednice Narodne skupštine određen članom 101 Ustava Republike Srbije, članom 16 Zakona o Narodnoj skupštini i članom 4 Poslovnika Narodne skupštine. Saglasno navedenim odredbama, dnevni red je sledeći. Potvrđivanje mandata narodnih poslanika, izbor predsednika Narodne skupštine, izbor potpredsednika Narodne skupštine, imenovanje generalnog sekretara Narodne skupštine, izbor članova radnih tela Narodne skupštine, izbor članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. To je gotovo. Idem dalje. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Vi mi kažete to. Na prvu tačku dnevnog reda, potvrđivanje mandata narodnih poslanika. Dozvolite mi da vas podsjetim na odredbe Poslovnika Narodne skupštine kojima je propisan način i postupak potvrđivanja mandata narodnih poslanika u Narodnoj skupštini, članovi 5 i 6 Poslovnika Narodne skupštine. Narodni poslanik stiče prava i dužnosti u Narodnoj skupštini danom potvrđivanja mandata. Potvrđivanje mandata narodnog poslanika vrši se na osnovu uverenja o izboru za narodnog poslanika i izveštaja Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine. Narodna skupština na prvoj konstitutivnoj sednici na predlog predsedavajućeg većinom glasova prisutnih narodnih poslanika obrazuje komisiju od tri člana. Komisiji predsedava najstariji član. Komisija na osnovu izveštaja Republičke izborne komisije utvrđuje da li su podaci za uverenje u izboru svakog narodnog poslanika istovetni sa podacima za izveštaj Republičke izborne komisije i o tome podnosi izveštaj Narodnoj skupštini. Na osnovu izveštaja komisije, predsedavajući na prvoj konstitutivnoj sednici Narodne skupštine konstatuje da je Republička izborna komisija podnela izveštaj o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine i o tome koja su uverenja o izboru za narodne poslanike u saglasnosti sa izveštajem, čime je potvrđen mandat tim poslanicima. Narodna skupština je konstituisana potvrđivanje mandata dve trećine narodnih poslanika, član 101 stav 4 Ustava Republike Srbije. Saglasno tome i obavljenim konsultacijama,
predlažem da se u Komisiju za utvrđivanje saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine izaberu Aleksandar Marković, izabran sa izborne liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Uglješa Marković, izabran sa izborne liste Ivica Dačić, premijer Srbije. I Jelena Pavlović, izabrana sa izborne liste Mi glas iz naroda, profesor dr. Branislav Nestorović. Napominjem da je saglasno članu 5 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine potrebno da za predlog za obrazovanje komisije glasa većina prisutnih narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog za obrazovanje komisije za utvrđivanje saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine. Molim narodne poslanike. Dobro, zaključujem glasanje i saopštavam. I saopštavam, za je glasalo 151, protiv 0, uzdržano 1, nije glasalo 28, ukupno 180. Pošto smo obrazovali komisiju za utvrđivanje saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, molim članove komisije da odmah održe sednicu u sali 1. Sada prekidamo rad ovog dela sednice do prijema izveštaja komisije. Sa radom ćemo nastaviti nakon pauze. Dobro sam seo da se privuče. Podsjećam vas da se uz saziv ove sednice primio izveštaj Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine. Pre početka ovog dela sednice uručen vam je izveštaj Komisije za utvrđivanje saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine. Da li izvestilac komisije želi reč? Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući, dame i gospodo, budući narodni poslanici, uvaženi građani Srbije, komisija koja je obrazovana radi utvrđivanja saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika i izveštaja Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima je u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine uporedila podatke iz 250 uverenja o izboru za narodnog poslanika sa odgovarajućim podacima u izveštaju o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine. Utvrđeno je da su sa navedenim izveštajem saglasna uverenja svih 250 lica kojima u skladu sa iznetim treba da budu potvrđeni mandati narodnih poslanika. Uvaženi predsedavajući, koristim priliku da svim narodnim poslanicima čestitam na izboru i poželim puno sreće u radu 14. saziva Narodne skupštine. A građanima Srbije želim da čestitam na slobodnim, demokratskim, fer i poštenim izborima koji su održani 17. decembra. Zahvaljujem. Teram dalje. Saglasno članu 130 zakona o izboru narodnih poslanika i članu 6 Poslovnika Narodne skupštine, na osnovu izveštaja Komisije za utvrđivanje saglasnosti uverenja o izboru za narodnog poslanika sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, konstatujem da je svih 250 uverenja o izboru za narodne poslanike
u saglasnosti sa izveštajem Republičke izborne komisije o sprovedenim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine, čime je potvrđen mandat svim narodnim poslanicima. Pošto je potvrđen mandat svim narodnim poslanicima, pošto je potvrđen mandat svim narodnim poslanicima, saglasno članu 101 stav 4 Ustava Republike Srbije, Narodna skupština je konstituisana. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, pozivam vas da saglasno članu 117 Zakona o Narodnoj skupštini pristupimo polaganju zakletve. Čitam sve. Da, ustanite. A, da. Moram da čitam. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije istini i pravdi. Da čitam. Sad se sednem. Molim narodne poslanike da potpišu tekst zakletve i predaju generalnom sekretaru gospodinu Srđanu Smiljaniću preko službe protokola Narodne skupštine. Dozvolite mi da vam poželim uspešan značajan rad u predstojećem mandatu, zajednički rad u predstojećem mandatu. Poštovani narodni poslanici, podsjećam vas da je saglasno članu 22 poslovnika potrebno da obrazujete poslaničke grupe. Takođe vas podsjećam da je poslanička grupa obrazovana podnošenjem predsedavajućem Narodne skupštine preko pisarnice Narodne skupštine spiska članova koji je potpisao svaki član poslaničke grupe. Na spisku se posebno naglašava predsednik poslaničke grupe i njegov zamenik. Narodni poslanik može da bude član samo jedne poslaničke grupe. Ovim smo za danas završili rad sednice Narodne skupštine. O nastavku sednice bit ćete blagovremeno obavešteni. Hvala mnogo.